fudbalski klub Radnički Stobeks i Loznica. Loznica je golom Čavića u 83. minutu pobedila rezultatom 1:0 i zauzela prvo mesto. Stobeks je bio drugi, dok... Zeleni! Razbijamo, i sve redom dobijamo, mi smo lunski časni borci, lagartovski čudotvorci, stavku futbaler Radničkog Stobeks Đurić propustio je dve dobre prilike. U smiraju utakmice u 80. minutu rešeno je pitanje pobednika. Raspoloženi Branko Jeftić solo prodor krunisao je preciznom asistencijom Novajliji Čaviću za pobedu. I tu je priči kraj, mada je u posljednjem minutu